Jesam, majko, obuka sam i vunjene čarape, jesam, evo mi, jesam. Jesam i duge vunjene junačke gaće, jesam. I vunjeni neprobojni prslu, kaj pušti me ja. Jeste. Vidi, napredova sam ti u službu. Znaš te kažu za mene? Gdje je Đuro Palica, tu je mirna stanica. Ajde. Priveden si zbog nasrtaja na žensku osobu i to na plaži. Ko? Ja? Ti! Ja? Grešiš, kuve? Ja griješim. Nisam bre nikoga... Gdje ću ja ovako... Ček, da uzmem početnicu, stani. Tako ste slatki da bi pospojila. Ajde, djevojko, ne jedi govna. Slatki za žensko ime, čuješ. Vidite, ja nisam baš rođeni muškaric. Znači, ti si bila žensko. Pardon, bio sam žensko. A sad si muško. Jeste, ali ostale su mi neke bezvezne navike iz tog vremena. A ko je? I dalje volim muškarce. Če tu? Sad ja ne bi, mislim, volim. Če tu? Stere na me. Jesi ti služio vojsku? Bože, pa to nikad ne bi propustio. Pino za ženu. Jeste, uzimam. Gotovo. I u ljeta pa puši. Uzimaš li pudiš u Čeranićevoga brka, čečura mog, Malo na smekša tvoga, ratnoga supruga. Ću uzmem i ću poroditi. Tako, brate, ajte sad to ću vam da mi nešto rečem. Vi ste sad muž i žena, pudiša. Krnio je jezičinu odmah, ajde. Da ne bi da gledaš, kume. Slušaj, djevojko, da se dogovorimo. U san da mi ne dolaziš, mrtav ću osvan. Kume, izgore ti kese. Brzo, odabi. Evo ovako, odoše oni nešto lijepo da sanjaju. Vi ćete svi otići odavde. Sanjajte što vam je god volja. A ja i moja kuma ćemo se već nekako snaći.